Priloške odredbe su glagolski dodaci koji bliže određuju glagolsku radnju po mestu, vremenu, načinu, količini ili uzroku vršenja radnje. Sada ćemo napisati neke primere i pokušati da zajedno odredimo reči ili skupove reči koji su određeni kao priloške odredbe. Svakoga dana dečak naporno vežba u obližnjoj teretani 2 sata. Posle toga pliva dugo u bazenu. Zbog izuzetne fizičke kondicije prijavit će se za takmičenje. Kada vežba? Svakoga dana. Kako vežba? Naporno. Gde? U obližnjoj teretani. Koliko dugo? 2 sata. Kada pliva? Posle toga. Koliko dugo? Dugo. Gde pliva? U bazenu. Zašto se prijavljuje na takmičenje? Zbog izuzetne fizičke kondicije. Priloške odredbe za vreme dobijemo na pitanje kada i od kada i one pokazuju vreme vršenja radnje. Posle doručka idem u školu. Kada idem u školu? Posle doručka. Nedeljom ne idemo u školu. Kada ne idemo u školu? Nedeljom. Uveče obično idem na trening. Kada idem na trening? Uveče. U proleće idemo na pripreme. Kada idemo na pripreme? Priloške odredbe za mesto dobijemo na pitanje gde, kuda, od kuda i one kazuju mesto vršenja radnje. Iz škole sam krenuo ka gradu da kupim patike. Odakle sam krenuo? Iz škole. Na stanici sam sreo Milana. Gde sam sreo Milana? Do grada smo putovali pola sata. Dokle smo putovali? Tamo se nismo dugo zadržali. Gde se nismo dugo zadržali? Priloške odredbe za način dobijemo na pitanje kako i one pokazuju način vršenja radnje. Sestra brzo piše. Kako sestra piše? Brzo. Baka piše polako. Kako baka piše? Polako. Ja pišem aljkavo. Kako ja pišem? Aljkavo. Brat piše na svoju ruku. Kako brat piše? Na svoju ruku. Priloška odredba za količinu dobija se na pitanje koliko i pokazuje količinu ili meru nečega što je vezano za glagolsku radnju. Ona malo jede, a ja jedem mnogo. Koliko ona jede? Malo. A ja jedem mnogo. Previše sam gledao filmove. Koliko sam gledao filmove? Previše. 2 puta sam danas išao do škole. Koliko puta? 2 puta. Priloške odredbe za uzrok dobijemo na pitanje zašto ili zbog čega i oni pokazuju uzrok vršenja radnje. Zbog zubobolje nisam došao u školu. Zbog čega? Zbog zubobolje. Zato sam morao da idem kod zubara. Zašto sam morao da idem kod zubara? Zato. Od straha sam zaboravio na školu. Zašto sam zaboravio na školu? Od straha. Prilozi se najčešće javljaju u službi priloških odredbi. Nedeljom, uveče, tamo, brzo, polako, aljkavo, malo, mnogo, previše, zato. Ali mogu biti imenice u predloško-padežnoj konstrukciji. Posle doručka, u proleće, iz škole, ka gradu, na stanici, na svoju ruku, zbog zubobolje, od straha. Daćemo vam neko vreme da pronađete sami priloške odredbe u ovim primerima, a posle će vam se pokazati pravi odgovori. Danas sam nevoljno išla do škole. Zbog zaboravnosti mama me je opomenula nekoliko puta. Uveče sam spavala kao jagnje. Nevoljno, priloška, odredba za način. Danas,
priloška odredba za vreme. Do škole, priloška odredba za mesto. Zbog zaboravnosti, priloška odredba za uzrok. Nekoliko puta, priloška odredba za količinu. Uveče, priloška odredba za vreme. Kao jagnje, priloška odredba za način. Nadam se da smo danas zajedno upotpunili vaše znanje vezano za priloške odredbe i da ste proširili ono što ste do sada znali.